Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja bih tam nešto da kupim. Da, pa imamo sve, znate, ono što se kaže od igle do lokomotive. A, imate i vodovi, ono pipi. Da. Ne treba sad vodovi, treba mi metiti. Kako? Metiti. A, mislite igračke? Ma ne začiti, mečiti. A, medvedići. Ne, gledamo, mečiti. Mislite na mečić? Ne, mečiti. Sačekajte trenutak samo. Šefe! Molim! Šefe, dođite molim vas, šefe. Odige do lokomotive. Ne mogu s gospodinom da se sporazumem najbolje. Dobar dan. Ne li treba mečiti? Kako ne znaš da tuži čoveka? Medvede traži. Ne, mečiti. Aha, male mečiće za decu. Ne mečiti, mečiti. Komplet malih medvedića. Ne. Ti. Sličica s medvedićima. A, ti. Medvediće dobrog srca. Ja. Ti. Privesti za ključeve s medvedićima. Ti. A, mečiti. Pa da pozovemo Josu. Josu. Joso! Joso, dođi, šef te zove, Joso. Ajde, Joso, požuri, molim. Evo, uma! Pojadi! Izvolite, tefe. Joso, usluži, gospodin. Komcija, deti, komcija, nismo te vidjeli to godine, kako ti taladi? Da gubim. Da ti treba navaka? Ne, ima navaka, treba metiti. A metiti, imamo lepe metite, male metite. I ozaj je genijaja i jajac. I voli konkret. Pa koliko treba? 1000 dinara. Evo ga, i dinara. Doviđenja. Doviđenja, komtija. Dobi opet. Joso. Molim tebe. Jeli? Šta je teo već? Pa ništa, teo je male metiće za badnutnu putku. Zamjenik direktora Elektrovojvodine Nedeljko Rebić rekao je na današnjoj konferenciji za novinare da je to preduzeće u 2006. godini ostvarilo ukupno... Počeo moja omiljena serija, večeras je Liga šampiona, samo da prođu vesti. Liga šampiona, tvoj omiljeni klub Barsa, sad će vesti, ili tako? Sad će vesti. Super, vidi ovako, Dušo, molim te, nemoj posle da mi se žališ kada me bude bolela glava. Svaki dan gledamo nešto zbog tebe. Zbog mene gledam. Veliki brat, zvezde, granda. Ti to voliš da gledaš isto, čak imaš i svoje favorite. Večeras je Barsa, a kad je Barsa u pitanju, počinju vesti. Crno nam je specijalno obaveštenje iz gradske policije. Oko 18:30 iz gradskog zatvora pobegao je zatvorenik sa inicijalima Šđ, koji se nalazio već 8 godina na izdržavanju kazne. Više puta je osuđivan zbog silovanja i neplaćanja TV pretplate. Ili, si ti platila pretplatu? Pa nisam, Dušo. Pa rekao si da ćeš ti platiti. Ja u ovoj kući sve ja moram da radim od početka do kraja i u zatvoru ću završiti zbog tvojih serija. Lokalna policija upozorava građane da se odbjegli zatvorenik nalazi na teritoriji mesne zajednice Klisa, da je izuzetno opasan naložen hladnim oružjem i zatvorskim. To je blizu nas! Moli se, lokalno... On će kod nas da dođe. Joj, majko mu... Nema pametnije, posle nego će dolaziti kod nas u našem dvorište. Vesti nastavljamo posle kraćeg bloka redovnog programa. Jesi ti zaključao vrata? A jesi ti zaključao? Ja da zaključavam vrata, pa lepo si rekao da ćeš ti zaključati vrata. Ja, opet ja. Ja žensko da idem da zaključavam vrata. Ja ću odključaj. Ajde, moram ti da zaključaj vrata. Ostavi ti. ¿Cuál es el problema? Problema está por todas partes. Ven a trabajar. Ven a trabajar. Ven a trabajar. Te estás escuchando lo que estás diciendo. A ver, ¿cuántos años puede tener? Pues 30 y tantos, ¿no? Vamos, lo importante es que está tremenda. A ver, ¿de qué puedo hablar yo con ella? Vosotros habláis español. Pústime a mí, vivir de serie, ay.
A ver, Kevin, toma tijeko Marela. Ne, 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 Viste one iz televizije? Jok ti su. Dajte, molim se, učini nešto, molim se. Šta ćete s tim? Nemoj te vezivati usta, jako je nervozna kad joj se vežu usta. Ja sam probao jednom i više ne bi majke mi. Draga, čuti, molim te, draga, sanađuj, molim te, draga, za... Zbog oboje, molim te, molim te. Sina. Mamo će da je potro digo para genitice. Mlašu prijatelj, ja si bija opetaš. Kedaš je kod nas. Ustavljaj, opetaš. Ti tišina, da se nisi mrdu. Slušaj me dobro. Ovaj čovjek godinama nije vidio ženu. Vidi, vidio sam kako ti ljubi vrat. I verovatno hoće da spava s tobom, iako to traži. Uradi to, molim te. Naši životi su u tvojim rukama. Imaš moju podršku. Volim te, draga. Ne brini se i budi jak. U pravu si, nije vidio ženu godinama. Rekao mi je kako si sladak. I pitao me da li ima vazelina u kupatilu. Volim te i budi jak. Crvena Fiesta, NSPD 08480. Crvena Fiesta, primio. Dobar dan. Dobar dan. Vozačko i saobraćajno. Evo ga. Izvolite. Hvala. Je li to neka rutinska kontrola, jel? Nije, nego ograničenje brzine. Vozili ste 80, a 50 je dozvoljeno. No nije, ako sam išao 52, maksimum. Šta je 52? Vozio si 90, gledala sam ja brzinomer. 90? A što ti pričaš, ti sti mora? Ajde, mora. Sti mora. Ukazi nas, kada čoveš. Ali štop svetlo vam je razbijeno. Moje štop svetlo? Da. Ma ne, to ja, znaš šta je to, to je onaj kamion sad kad smo, prolazili smo i kamion jedan, kako smo ti, tačno kako smo mi prolazili, on nas je kvrcno. Ja sam čuo... Kvrcno kamion, danima ti je polomljeno svetlo, ja ti lepo kažem, popravi, popravi, ti kao ne, i uvek ne, pravi popravio sa pametom. Sam ja to, ma, nije to to svetlo. Ali pojas niste vezali, to je još 2000. Ma ne, ma bio sam vezan, nego sad kako, kad ste vi dolazili, onda sam se bio odvezao, samo da mogu da dohvatim dozor. Nije istina, ti se nikad ne vezuješ. Ja ti stalno govorim, vezuj se, znala sam da će to jedno. U što začepiti više, djeroj kad pričam sa čovjekom, ti razli... Samo malo, gospodine. Gospodje, je li on uvek tako sa vama? Ne, samo kad je pijan. Pijan? Hvala. Trpite se još samo moment, gospodine Srećković, sad će doktor. Čekat ću. Doktore! Doktore! Evo ga siže. Hvala Bogu. Gde ste, doktore? E, gde ste Srećkoviću, e? Dobar dan, doktor. Ajde, šta ste izležaš, e? Pa treba da žigne. Čekaj! Šta je te, braje, aj? Vi niste normalni. Ubre, Srećkoviću, e, koji put se mi već viđemo ovog meseca, a? Doktore! Dobro, sestru, brate. 34. a? 35. doktor, 35. ali šta ćete kad me steglo sa svih strana? U glavi mi se vrti, u ušima zuji koga na kleci, pritisak ide čas gore, čas dole. Srce me trokira, jetra stagnira, zglobovi otkazali, potencije takođe, eto. Dobro, to znam sve. Ti uradio ne prelazi i preglede što smo... Nalazi me ste. To. Jes, evo. Sve što ste tražili, radili mi EKG srca, i bris iz grla, i sekret iz nosa, ultrazvukom snimali želudac, i tanko i debelo crevo i bubrege, i stavljali mi one čepiće gde sam hteo i gde nisam hteo, i snimali me rengenom, fotoaparatom, išao sam kod svih specijalista, pedijatra, do ginekologa, kao što sam rekao. Da, ej. Svi nalazi su tu, sve je sad u vašim rukama. Da. Bog ti šta je popira, ej. Možete mi reći, doktore, šta je sam? Ne mogu još i. Još ne možete? Ne. A kad ćete moći, doktore, kumim vas? Sutra, ej. Sutra? Odmah posle obdukcije. Posle čega? Ej, to je ovaj, ej. Gde si?
Ujebote. Auje. Doktore. Ha? Si rekao nešto? Doktore, recite mi, ali iskreno, koliko mi je još ostalo? Znaš šta je te, braje, ti boluješ u tu bolest. A mi baš to nemamo običaj da kažemo ovako. Tako da, cenera je. 10. To da, 10. 10 godina? 10 mjeseci? 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wait a second, please. Good evening. Would you like, dali bi možda bele crne, black and white semenke? Yeah, black and white, please. Yes, mixed combination. Yeah, thank you. Yeah. Yeah, hoćete really čokoladni bižet ima? Ili Benetton? Oh, Benetton, please. Yeah, Benetton. Yeah, this is a really interesting man over here. Yes, very interesting. Yeah, very interesting. He's giving some crazy combination over here. Yes. 60 eura. Nema beda, ga nema zaplatiš odmah. Neko će da dođe po pare. Onaj Gucci parfum sam ovdje da kupimo u Gucci, a ne da se vidimo po pliceu. Evo, crne mi daj. Da. Crne mi daj, alo. U čega sam ja ugazio? Pa idi. Evo da vas. Dobro večer, Francuz. Bonsoir. Voulez-vous kušner bele crne? Excusez-moi, kradeš. Može da go nekaj skombinacije, evo čokolade, ček samo za vas, izvolite. Oh, it's a candy. Da. Ja, što si mi stala ti, baš i mi stala. Merci. Igrigi zemenke, kokonac, nugac. I love you, it's mine. It's my wife, you know, Marie Jena. Bafan, moja supruga. Švalerka. You know, moja žena je very beautiful. I tokom dana kao štene, you know. Kuc. Oui. Yeah. Aha. A tokom noć kao wild wolf, you know, vučica. C'est très bien. Moja žena je magnifique. Prosto šizik. U toku dana, nežna kao mačkica. Ha, ja, cat. Shit. Oui. No, shit. Cat. No, ja, kad padne noć, prava tigrica. E, zbog toga ja imam švalerku. I don't get it. To je tako primitivno. Oui. E, moja se slaže. Što će tebi švalerka? Zato, burazeri, što mi moja ne liči na čovek. Ajde, ljudi, idemo bre parfemi da kupimo ne... Ej, ženska, ajte ugasno, doći vamo bre ženska. A bre, kako si teški, imamo više parfemi bre za tebe. Ne za tebi bre. Ej, patko! Patko, ima za tebe. Žuri stvari, hvala. Stani bre, sačekaj bre, ti objasnim, ovo te bije maler bre. Jesi uženjen? Jes. Pogledaj, imam odlični parfemi. Imam ga kokoška Nili, taj ide kao lud za ženu. Može? Koliko? Pa, uzmiš ovo za 300 dinara. Pa kak? Ček, stani, evo ti onda, imam ove Bugari. Taj ide, lud u Makedoniju ide, kao blesav. Pogledaj. Koliko? Taj, 250 za tebe. Aj. A 200 i to je to. Aj, beš ga za 200 ti dam job. Daj, ajde. Jo, pogledaj ga, taj ajde. Seksi skroz. Jo, pel. 200 dinđe, e, ima žena ti bude vesela, raspoložena, da znaš, samo tako je. Ajmo parfemi ko još treba, vi gospođa. Gospođa, vi treba parfemi neki. Imamo jeftino, možda se kupi. Gospođa, aj kupimo parfemi, može, a? Ajde, gospođa. Gospođa, treba parfemi.
O, bre, batko, pa ti si srećko u stvari. Nisi na srećko, ajde, peši. Ako nisi srećko, bre, sreteš mene dva puta u jedan dan, mora da si srećko, bre, najveći na ovaj svet. Kako? Stani, bre, ti objasni, bre, nešto, prodajem parfemi. Imam odlični parfemi, imam ovaj robe... Malo pre sam uzeo. Pa, uzeo si, a za ženu, tako? Da. A za taštu? Ba, nemam taštu. Stani, bre, pogledaj u oči. Nemo, bre, da lažeš, bre, mi cigari izdavom kad neko laže, bre, u pičku mater. Pa, kako? Jel imaš taštu? Pa, ima. Pa, što lažeš onda? Jer ti kaže, jel ti navalentan ako taštu? Ho, jel. E, imam onda ovaj Roberto Navali, taj za navalentne tašte, pšu, oduzili smo. Pa kakvi bre, tašte? Ba, batko bre, pokupiš, pa zakupio si za ženu, a kako nešto uzeti sad za taštu, bre, te ne bije baler. Uzmeš za taštu lepo, da ti tašta ne bude više navalentna. Dobre, ajde, ajde. Evo za tebe sa popust 300 dinara. Ma kakvi, pa malo prebio 200. Pa kupio si job. Pa to je za taštu bre. Dobra, ajde, ovaj put za tebe samo te ne bije baler, daj 200 dinara. Odmah da završimo, batko, ima da budeš srećen i ti, i tašta, i sve. Ajde. E, veruj mi, dok god ti tašta živo i mati traje, bre. Batko, bre, srećko i baš sreće, bre. Ne, budala jedna, bre. Aj, kupiš još jedan parfem. Živ ti ja, brate, aj da te ne bije male, živ ti ja, uzmiš još jedan. Samo još jedan, aj bolj. Pa dva sam već uzeo. Ma znam, uzeš još jedan da te ne bije maler. Ma beži bre, kako? Pa veruj mi, na reč mi veruj kad ti kažem, ima maler, odmah te predstavlja. Imam i ovaj Giorgio Bani i Roberto Cafani, sve imam bre. Ajde uzeš još jedan, samo te ne bije maler. Pa mrz bre. Aj bre, batko, te ne bije maler, re, čuješ? Maler! Ajde bre, ovaj neš da plati, ajde! Šta to radiš? Kako kupac da vidiš tako? Tu je kad vidiš zadnjicu proizvoda. To se ovako pakuje, ovako se pakuje. Kad će tebe trgovac biti, ljudi moji? Gledaj mene, gledaj mene. Trgovina. To ti je umetnost. Dobro. I psihologija, razumeš? Ja. E, ti kad ovako pogledaš mušteri u oči, ti moraš tim pogledom da dopreš do njegove duše. Dobro. Pa samim tim i novčanika. Ja. Razumeš? Razumem. Razumeš ti, moj, ali ajte. Sad kad uđe mušterija, gledaj kako se radi. Gledaj i uči od majstra. Jasno? Do, jasno. Ćuti i pospati. Dobroveče. Dobroveče, komšinice, izvolite, komšinice. Dobroveče. Dajte mi nešto za pranje zavesa. Za pranje zavesa? Da. Kao poručeno. Evo, baš je danas stiglo sredstvo za pranje zavesa, koje kad pere zavese, one su duplo duže čistije nego obično. Fenomenalno je, cena je više nego razumna. Uzet ću. Komšinice, kad već perete zavese, jeste razmišljali o tome da operete i prozore, nekako ide zajedno. Čiste zavese i čiste prozore. Pajt. Evo, ovo sredstvo ja preporučujem, otkad sam ga ženi kupio, znači pere prozore svaki dan. Dobro, uzet ću. Evo, sad ćemo da vidimo. Kao što sam rekao, cena je pristojna, evo. 198 dinara za vas, 200. Hvala. U redu, hvala, prijetno. Doviđenja, prijetno, dođite nam opet. Jesi vidio kako se radi? Jesi vidio? Eto, ona je došla po jednu stvar, otišla za dve stvari. Ja. Ona srećna, mi zadovoljni, pare u kasi. Jasno? Ajde, stani ovde, da vidim kako ćeš ti da probaš nešto. Nemoj da si napravio neki džunus, teško tepi. Jesi razumio? Ajde. Dobroveče. Izvolite. Daćete mi jedne one ultra uloške. Izvolite. Hvala. Hoćete nešto možda za pranje prozora? Što za pranje prozora? Pa kad već ne može da se karate, vi operete prozore. Budalo! Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Možete da mi napravite ovaj lek? Pogledajte. Karbonat, abogestinat, dorsan. Sačekajte moment. Odnesite ovo vašem doktoru i recite mu da napiše štampanim slovima. Zdravo, Rana. Gdje zbog ona bila? Ma bila kod doktora. I? O, da mi neke čepiće, ali ne znam šta ću s njima.
Pa ne znam ni ja, ajde uzmi popitaj. Mnogo su veliki, realno, lički. Što nisu pitala, doktor? Pa nisam ga pitala. Aj, nazovi i upitaj čovjeka. Pa sad sam bila. Čuješ šta sam ti rekao, nazovi čovjeka i upitaj. Pa joj, sad sam bila. Molim. Dobar dan, doktore. Ja sam danas bila kod vas i vi ste meni dali neke čepiće, ali ja, doktore, ne znam šta ću s njima. Vidite, gospođo, čepići se generalno uzimaju rektalno. A, rektalno, da. Da, rektalno. Hvala, izvinite, doktore, hvala. Molim, doviđenja. Kaže, doktor, rektalno. Dobro, Bona, ajde, uzmi tako. Ma kako ću raditi? A ne znam, Bala, ni ja. Što ne upita čovjeka? Šta je to rektalno? Pitaj, Bona, ajde, zove ga ponovno. Ma ne mogu sad se zvala. Čuješ, Bona, šta sam ti rekao, ajde, zove ga, ajde, ga pitaj. Ma ne mogu sad se zvala, rali. Pa sramota je. Ajde, zove, Bona, šta ti sramota? Da ga zove? A ja. Možemo da li je ovdje? Da. Halo. Da, izvolite. Dobar dan, doktore. Znate, vezano za nečepiće. Vi ste meni rekli rektalno, ali ja, doktore, nisam još uvijek najsigurnija. Kako ću ja to? Analno, gospođo. Analno. A, analno. Da, to je to. Jeste, analno vam je isto što i rektalno. Da, svakako. Hvala puno. Izvinite. Ništa. Te smo nastavili? Pa smo se. Kaže, doktor, analno. Pa dobro, ajde, uzmi tako. Pa kako ću ona? A budale, žene, ne znam ni ja. Kako, šta je to ona? A nemoj me nervirati, nazovi čovjeka i upitaj ga lijepo. Pa ne mogu, treći put sad sam znao. Ajde, lijepo nazovi, ajde. Halo? Da. O, dobar dan, doktore, vidim, prepoznali ste me. Znate, vezano za one čepiće. A rekli ste rektalno, panalno, ali ja, doktore, još uvijek ne znam kako ću, šta ću snimati. Vidite, gospođo, uzmite pa ga zabijte sebi u dupe, jel sad jasno? Eto ti, zovi, sad je čovjek naljutio. Ajde, Bona, ti i tvoj rektalno, ja. Dan! Budalo! Budalo! Ne vidi meni budalo! Budalo! Ne prekini momentan! Ođi ti u da ti zavrnem, a? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, šta želite? Ja sam trebao nešto da kupim. Šta želite? Imamo životinje, imamo pribor za životinje. Želite hranu za ribice? Ne, nego ne valja, ti ne pijte dobro. Kako ne? Pa pijte 300 parka, treba 300 parkova. Ma nije, u redu. Eto, to je nominati kome temu parkova. Ja znam da te vidite u školu. U redu. Ja imam tedam rade da otavljaju skole i knjige da otmi. I knjige za osmi, u redu, ali ovo nije knjižena, mi ovdje prodamo životinje. Ovo je prodavnica životinje. Da. Eto, ja sam da kupim neke životinje. Hteli ste da kupite neke životinje? Da. Neku određenu ili da vam... Šta ima? Pa imamo svašta, imamo ribice, imamo zmije, krokodile, veverice, imamo zečiće, imamo mečiće, imamo male mišiće. Ne, ja već imam male mišiće, ne treba. A ne treba, što da ponudimo? Imamo tvorove. Ne, imamo tam već tvorove, pa ti kad udalitimo, ne tujte tvorove. Da. Pa ne znam, evo, šta bi mogli. Šta je ovo? To su kornjače, male, slatke, nežne. Ajde, napakujte mi jednu da ponet. Jeste sigurni da hoćete? Da. Da, dobro. Koju ćete, hoćete Mariju ili Monu?
Mariju. Mariju. Neću. Mariju, nešte, možete Monu, znači... Da, Tani, koja je Denko? Pa kako, koja je žensko? Obe su ženske. E, onda daj Mariju. Onda Mariju. Evo, izvolite. Samo morate biti pažljivi. Da. Ne treba da napakuje, ja ti ovako notim. Ja. Samo pažljivo morate s njima, one su jako nežne. Nemojte ih. Da. E, tako. Ne smiju da se okreću na... E, koliko treba da plati? Da pogledam. Kona. 1200 dinara. Pa pite ovdje 1000. Piše, piše. Čekaj, tamo. 1000. Bez. To, u redu je. I uživajte se. Ne treba da napakujem ni to. Ne treba da napakujem, u redu. Jel vam treba račun? Ne, kako račun? Evo. A ti, jebe ti pot. Suda. Dobar dan. Evo. Izvolite. Ja te note da vratim ovu kornetu i da mi je date odmah drugu. Pa kako, šta je bilo? Pa ne valja ova korneta. Kako može korneta da ne valja? Ne valja, grejujete tabani. Kako joj se greju? Grejujete tabani, da. Evo vidim. Pobogu, pa šta je? Odmah da mi date drugu. Pa daću vam, ali imam samo ovu jednu, imam Monu. Je, taj, je to Denko? Nije dečko Mona. Denko. Žensko, žensko. Da. Ž, žensko. Denko sam i rekao. Evo, izvolite. Samo pažljivo s njom morate. Ne treba ništa da te platite. Ne treba ništa da platite, pod garancijom. Eda, kada ću ti udati jedan kek? Izvolite. Ja to ne vratim ovu kornetu i odmah da mi date drugu. Pa šta se desilo? Idi ova kornetu i to ne valja. Pa kako može da ne valja? Ne valja i ovi ti to greju tabani. Pa kako se greju čovječe? Evo vidim. Da provam ja. Stvarno guči. Pa pobogu čovječe, šta radite s tim kornjačom? Mi te tamo igramo. Igrate se? Ne. Pa kako se igrate? Pa evo ovako. Šta? Vidim da ti kažem, lutko, vidim ovdje slovo S. To ti sreća, lutko. Super S. Sreća. Šta još? O, vidim tu i slovo P. P? Da, ideš na put, lutko, će da putuješ ti negde. O, to treba da idem kući za mokri. Eto, vidiš da Ruža sve zna, sve vidi. Šta još? Aju, kako slovo M, lutko. M. M, evo vidi. A? M, to ti muško. Če da rađeš momka. Pš, kamo lepe sreće. Učeš, hoćeš, ajde zabodi želju. Ne tako, ovim. Ovi, ovi, tako. A, u, lutko, slovo Č. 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 Šta je Č? Č te jebe garant. Gotovo je. Šta je gotovo? Pa izabra sam, bre. Ne lažeš me? Ma jok, bre, nema više potrebu da laže, bre. Dođi. Aj, jau, polako, da te žuri. Da smo to da čekamo. O, evo, već smo, ne, bre, da čestitaju za ministra. Neka, ima i šta da čestiti slobodno. Bravo, familijo. Kad došla i... Crno, dete, šta ti se desilo? Šta mi se desilo? Nisam se udarila u zici. Pa ko ti je to napravio? Ko mi je napravio? Onaj kreten od mog muža. Čekaj, zar on je na službenom putu? Pa, tako sam i ja mislila, znaš, mama. Ne pipaj, pa boli me. Pa boli me. Bože. Juju. E, voga kum Raja, e. Alo, kume. Gdje si, kumašine Sokole? Gdje si, što ima? A čuo sam lijepe vijesti. E, jes, hvala. E, neka čestitam. Hvala.
Kako mi kumica Milijana? Pa dobro, evo ti što nešto u kupetilo tamo da sredi. A, pozdravije kad je vidiš. O. Nego ku mašine. O. Ovaj moj mlađi Vule. E. Sjutra se seli za Beograd. Pa ako bi mogao neki posada mu nađeš. E, sad ti nije nikakvi problem. Sad imam vamo, neki 6 mandata smo dobili sad, pošto sam ti ja postao ministar, možda bude u skupštinu, nije težak posao, treba samo diže ruku, kad te treba je 3000 evra mesečno. O, mnogo, mnogo je kume za mlada čovjeka, mnogo, imaš li nešto drugo? Pa ima, evo kod mene u partiju treba baš sad ovaj sekretar da bude u partiju, neka papirologija, sitno nešto vamo tamo, nije ništa strašno, za 2000 evra možda mu sredim to. O, ne, nemoj, kumašini, to je mnogo. Mnogo je, neka nauči da zaradi. Ali šta drugo? Pa evo sad treba, ovo moje ministarstvo treba otvori neku zatvorenu fabriku, pa može tu da bude direktor, 1200 evra startna plata, ono se službe na kolu. Nemoj kumašine, neka se pomuči malo, kao ja nekada. Imaš li ti nešto za 250 do 500 evra? A beš ga kume, za to mora da ide na fakultet. Molim. Druže komandir, ispred stanice leži mrtva žena. Šta hoće? Komandire, znate, ovaj, kako da vam kažem, ona je mrtva. Pa naravno da je mrtva. Ovo, kako? Ma, slušaj ti bre, ako misliš da si pametniji od mene, onda si stvarno glup. Jesam. Ajde, saslušajte i donesi mi izveštaj do sutra ujutru, je li jasno? Razumem. Gotovo, ajde. A šta je s tobom? Zdravo, druže komandir. Bez kape se ne pozdravlja. Razumem, druže komandir. Ajde, priče, šta je bilo? Bio sam na nekoj žurci. Majke ti, i? Ovako je to bilo. U neko doba ustade jedna devojka i reče, sad neka se sve ženske skinu. I? I one su skinu. I šta je onda bilo? Onda ona reče, sad svi muškarci neka se skinu. I gledam ja, druže komandire, svi su skidaju, pa reko, ajde, ja ću. Normalno, šta ćeš? Posle toga, ona reče, gas svetlo. I neko ugasi svetlo. Stvarno? Da, stvarno. I šta je onda bilo? I na kraju ona reče, sad svi muškarci na posao. I evo ja došao. Kim, ja radim. Poštovani gledalci, dobrodošli u najgledaniji reality show na ovim prostorima, Nekad i sad. Kad se pogledate u gledalo, verovatno konstatujete da ste sami sebi dosadni, koliko ste lepi, koliko ste prijatni, koliko ste zgodni. Verujte mi, postoji rešenje i za vaš problem. Jer mi smo tu da vam promenimo izgled za samo 5 minuta. I pre nego što konkretno krenemo na dela, ne zaboravite naš najpoznatiji slogan. Zapanjite se. I vi. Dakle, pored mene, sa leve strane, je stajlista Đole, koga razumeš, svi vole. A sa desne strane je Brica Sekirica. Kad on brija, to nije sitnica. Oni su tu da vam promene izgled za samo 5 minuta. Kao što vidite, nalazimo se u Kučevu, u holu jedne zgrade. Ovde je spisak stanara, a na tom spisku je ime potencijalnog dobitnika nagrade reality showa Nekad i sad. Nagrade određuje specijalni people metak. Dakle, kolega, napun pištolj. Kao što vidite, people metak stavljamo u pištolj. Iz pištolja Brica Sekirica puca i na taj način određujemo potencijalnog dobitnika nagrade, a to je promena izgleda za samo 5 minuta. Brica Sekirica ne vidi ništa jer je stavio specijalne naočare, ništa nije namešteno. Nema prevare, nema laži. Brico, pucaj! People metak je odlučio. Srećković Nenad je potencijalni dobitnik velike nagrade reality showa Nekad i sad, a to je promena izgleda za samo 5 minuta. Zapanjit će se kad mu pokucamo na vrata. Momci, pravac na 6. sprat. I evo nas, pred vratima izazova. 6. sprat, stan broj 31. Nenad Srećković ni svestan nije šta ga čeka i da će mu izgled biti promenjen za samo 5 minuta. Dobar dan, gospodine, dobar dan. Mi smo sa televizije iz ekipe reality show programa koji se zove Nekad i sad. Vi ste dobili glavnu nagradu, zahvaljujući našem people metku, a to je promena izgleda za samo 5 minuta. Šta kažete? Ne, ja ne volim da se slikam.
Ne časimo ni časka jer smo na licu mesta. I pogledajte našeg srećnog dobitnika. Pogledajte to lice. Pogledajte te oči. Obratite pažnju na nos. Pogledajte i bradu i naravno konfiguraciju lobanje. Rekli biste, ovde se ništa ne može uraditi. Ali, naravno, varate se. Jer se u reality show emisiji koja se zove Nekad i sad sve može za samo 5 minuta. Prvi tretman za našeg srećnog dobitnika je tretman od strane brice sekirice. Naš prvi deo posla je završen. Brice Sekirice sjajno obavio svoj posao. Gospodine, šta biste izjavili? Izraz na vašem licu odražava neopisivu sreću. Drugi tretman upravo kreće i sada na scenu stupa naš stajlista Đole. Koga razumeš, svi vole. Istočnjačka mudrost i balkanska čvrstina. Samo snažno i bez veze. Pogledajte taj rad rukom, pogledajte taj rad glavom. Bravo Đole, bravo Đole. Vidi se zašto te razumeš, svi vole. I pogledajte našeg kandidata, kako izgledao nekad, a kako izgleda sad. I evo, kao što vidite, bili smo kratki i efikasni. Bio je ovo reality show Nekad i sad. Ukoliko i vi želite da u njemu učestvujete, prijavite se. Naša adresa je Čumetovo stokače bez broja. Dolazimo kod vas i za samo 5 minuta kompletno menjamo vaš lični opis. Pozovite nas i zapanjite se i vi, jer ovo je reality show Nekad i sad. Dobro veče. Volevo gužner semenke da dodamo bele crne mazdane bre. No, ne se. Ništa? No. Dobro, dobro, dobro. Beži bre ti tamo bre. Ti baš crne ili ne? Da te vi možda malo nakapam bele, a? Pa peši. Hoćeš da te? Ma. O, lepi moj, lepi moj. Samo ti pričaj, ja ću da ti dolije malo ovde za 40 eura. Uđe ću da ti malo. Kikiriki semenkice, kikiriki. Yes, I love you also. Okay, bye. No, ma mogu li? Kupio sam moj ženi za hoćendan auto koji od 0 do 100 dođe za 10 sekundi. Yeah? Oh, ti nisi normalno. Kako? Ah, really nice. Koji auto? Porsche. Oh, this is cool. Ja sam moj ženi kupio osa za rođendan. Auto koji od 0 do 100 km dođe sa samo 5 seconds. Ti si još veća budala. Yeah. A ko je marke auto? You know, Ferrari. Bože, ljudi moji, s kim ja delim parlament? To je strašno. Kad si tako pametan, mon ami, šta si ti kupio tvoje ženi? Yeah, it's a good question. Šta si ti kupio? Pa dobro, ajde kad me vučite za jezik da vam kažem. Pazi ovako, za 8. mart kupio sam ženi poklon koji od 0 do 100 stigne za jednu sekundu. Oh, mon dieu. Come on, this is a joke. Laže, to je nemoguće, no. Ma nemoj. Šta si je kupio, koju marku, šta si je kupio? Kupio sam joj vagu. Dobar dan. O, dobar dan, komšinice. Kako ste? Pa onako. Što onako? Pa nije loši. A, to. O, izvolite. Molila bih vas, komšija, bočicu cijanida. Cijanida? Da, cijanida. Vi znate da cijanid je otrov i to ja... Da, zna. Oproste, vas pitam, a za čega će vam to? Ubila bih muža. Muža? Vašeg muža?
Da, da, mog muža. Ja, stvarno, mislim, oprostite komšica, ali ja ne mogu, razumete, komšija, mislim... samo polako, sad ne, ali shvatate, ne želim uopšte da imam odgovornost zbog svega toga i porodice i sve to, tako da... Moment, samo dozvoljite. Moja žena? Da, i moj muž. Samo trenutak. Evo, izvolite, nisam znao da imate recept. I šta kaže, Zinko? Evo ga. Odlično. .130/80. Vidim samo krvnu sliku. Čika Stevo, svaka čast. Kažete vi meni kako vi uspevate, imate i ovako i pritisak i krvnu sliku ovako dobro, imate skoro 80 godina. Punih 80 godina, sinko, punih 80 godina. Da, punih 80. Kako vam to sve polazi za rukom? Lako. Svako jutro se budim pre zore. Dobro. I svaki dan idem u lov na fazane. Kome zato da živ se? Dobro, ali nije vjerovatno, nije od tog lova. Mora da je nešto, da je nešto nasljedno. Aj, kažete mi, Čika Stevo, koliko godina imao vaš otac kad je umro? Ako kaže da je moj otac umro? A, otac vam je još živ, pa koliko on ima godine? 99. Evo, baš je danas bio sa mnom u lovu na fazane. I njega to drži u formu. Ali nije sigurno, nije od tog lova na fazane. Dobra, aj, kažete mi onda koliko imao godina vaš deda kad je umro? Jeli, mladiću, ti mene zagjebavaš? Ako kaže da mi je deda mrtav? Sve kažete i da vam je i deda živ, pa koliko on ima? 120 godina? Ne. Deka ima 118 godina. I pretpostavljam i deka je bio isto s vama u lovu na fazane, jel? A ne, ne. Deka danas nije mogao da ide u lov na fazane, on se, znate, sprema za svadbu. Čiju svadbu, molim? Pa svoju svadbu. Ne mogu da verujem, ali aj dobro, zašto bi se čovjek od 118 godina tek sad ženio? Pa vidite, on se baš i ne bi ženio, znate. Ali kako da vam kažem, roditelji vrše pritisak na njega. Da? Molim? To mi je Filipinitija. Jeste, stanica policije. Trgao mi kon. Šta? Trgao mi kon. Crko ti konj? Da. Dobro, ajde, recite vi samo gde je, pa ćemo mi zvati komunalno da dođu po njega. U tanju. U Šantiću? Ne. U tanju. Pa, u Šantićevoj? Ma, ne, u tanju. Pa gde je u Šantićevoj? Ma, ne, u tanju. Ej, slušaj bre. Mene si našao da zajebavaš. Nema ti dođem tamo u Šantićevoj pa ćeš da vidiš mrtvo konja. Ma, kankaratan. Pan. Tanja. Molim. Tom, mi. Jeste, stanica policije. Trgo mi. Crko konj. Recite samo gde. U tanju. Pa to sam i rekao u Šantićevoj. Ne, u tanju. Pa u Šantićevoj. Ma, ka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 k
Da. To,
Militija? Da, stanica policije, izvoli. Trgo mi konj. Da, znam, trgo ti konj, samo mi reci u kojoj ulici. U Šantićevoj. U Šantićevoj? Da. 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 Pa kako sad u Šantićevoj? Dva put si zvao i nije bio u Šantićevoj, sad u Šantićevoj. Gdje jete? Pa kako sad u Šantićevoj? Pa domu kod nam ga tamo. Ne direktno konja! Desi, Marko. Kako bilo u školi? Dobro. Dobro, si ima pismeni? Nisam. A bre, dete, kako nisi? Ma odložili ga, nastavnici imala neku sedmicu. Ma kakvu sedmicu, dete, dok li ćeš me lagati? Ma ne lažem. Ma ajde bre, ćeš jednom reći istinu. Šta sam rodila, pokušaj. Evo ti ga, otac sad ćeš da vidiš. O, zdravo duš. Da se pomilio je. Dobro, ne mogu reći da si nabralentna. A jesi mi pobio, ne? Jok, bre, dobili smo jedan specijalan poklon. Detektor na laži. Šta je to, Ćale, neka igračka? Pa jok, bre, ovo je neophodno za svaku srpsku porodicu. Dobio sam ga na poklon od bivših KGB agent. To je ruski pronalazak što su ga mazduli od nasu. I bre, ti Rusi, šta se neće izmisliti? Kaže da se uključi. Uperi u objekat što laže. E, uperi u njega da vidim da laže ili ima da nas pismeni. Uperi. Aha, jesi malo pismeni? Nisam. Dobro, jesam. Dobre da lažeš, bre. Kad Rusta pravi, ne može da se prevari. Ništa si dobio. 5, Ćale. 3. Dobre da lažeš, bre. Šta si dobio? A dobro, priznajem, 1. Pa šta sam ti rekla? Opet jedinica. Zašto nisi sedeo i učio? Stop! Puta sam ti rekla da učiš. Nemo bre, dete, da udaraš bre. Ja ću da ga udaraš. Majde bre, ja kad sam išla u školu, sve petice sam imala. Odli... Ti, ja bre, ja se sećam, ja kad sam išao u školu... Ćale, ti nisi išao u školu. Koji si ti retard? Nemo bre, nemo bre, ti meni retard bre, ja sam ti otac, znaš? Evo, doktore, to je ovde. A ovde, a? Ma da, katastrofa. A, ima li živih? Teško. Sad ćemo da vidimo. Dobro su se spucali, a? Ovo je mrtva. Jedan mrtav. Nabijem te na... Šta je s ovim? Moment samo. I ovo je gotovo. Mrtav, a? Mm-hmm. Pa. Dva. Mrtav. Čuti bre, valjda doktor bolje zna. Mama, mama, kad će autobus? Evo, Dušo, evo, sad će autobus, evo, sad će brzo. Trpi se, Dušo, sad će. Čiki pukla guma pa mora da zameni točak, pa čim namesti točak, eto njega.
će pa mama, kad će autobus? Sad će, sine, sad će on brzo. Zapričao se Čika, neka ga teta pitala nešto za neki kup, pa onda joj objasni gde je i čim joj objasni, evo sad će da stigne. Autobus. Vidi ovako, sine, sad je Čika vozač odlučio da nas iznenadi i da ofarba autobus u lepu plavu boju. Aj jebo, mater, sad je našao da ga farba. Ja, ljudi, pa ne dam, gde mi je ko... Jao, pa kod tebe je korpa, vraćaj mi moju korpu nazad. Vraćaj ću ja tu korpu, kad tad? E, dečko, malo sutra mi se pitamo je. E, kikiriki semike, kikiriki semike. E, je. Puče guma, rezerne nema. Kompletunica. This is a bad quality, loše. Oui. You know, kod nas u Engleskoj, guma je tako kvalitetna da se čak i šine prave od gume. Kod nas je guma tako dobra da se pravi sidro od nje. Ma nemoj. E vidite, kod nas je guma najkvalitetnija. Ah, come on, this is a joke, dokaži. Pa vidi ovako, moj kum Radoje pao s 10. sprata, a imao gumene opanke na nogama. Razbio se čovek, polomio sve kosti, a opanci čitav. Da, da, da. Halo, ljubavi, jesi li u teretani? Da, šta je treba? Ej, slušaj me, baš sam se danas šetala gradom i shvatila sam ono prodavnicu, ne znam da se sećaš, ona bunda, ona jako lepa, što je koštala 150.000. Zamisli, košta samo 80.000. Ja smem da je kupim? Naravno, naravno. Jo, ljubavi, ti si divan. Nego, baš pored te prodavnice u blizini, sećaš se na agencije što smo hteli da uplatimo godišnji odmor na Havajima, mislim, bilo je stvarno preskupo, 500.000. Sad je samo 400.000, zamisli. Ja smijem da uplatim? Ma može, može, nije problem, slobodno uplati. Jo, divno, ljubavi, ti si najbolji na svetu, sve ću ja to da sredim, ništa ti ne brini. Baš sam sasvim slučajno uzela tvoju karticu, nego... Ja sam sad tu u onom autosalonu, ne znam da se sećaš, pre 2 meseca gledali smo onaj divan model S-klasa Mercedes. Bio je 7 miliona, mislim, stvarno strašno jako skupo, a sada je samo 5 miliona, sve sama sniženja danas, zamisli. Šta misliš, da ga kupim? Samo ako je srebrna metalika. A, nećeš verovati, baš je srebrna metalik, jo divno, ljubavi, kupujem ga odmah. Ti si najbolji, ti si divan, sunce moje. Puno te ljubim. Ćao! Ljudi, čija je ovo mobil? Pa dobro, gde si ti ceo dan? Više, ženo, da te ja nešto priupitam. Ko je glavni u ovu kuću? To šta se jedi, samo sam pitao. Ljubavi, hoćeš se udati za mene? Naravno, duša, to je ono što sam od uvek želela. Divan si. Od sad pa nadalje, imat ću seks kad god poželim. Od sad pa nadalje, imat ću šta god hoću. Kad god on poželi seks. Jesi stigao? A? Sad ću sve da ih.
Gde si ti ceo dan? Opet si se napio sa onima tvojima. Ja ću da pričam. Okrećem Novi List. Ti ćeš da okreneš Novi List, ne možeš na nogama da stojiš. Od sada ima da slušaš šta ja govorim. Ovako. Svaki dan da skuvaš ručak, da ga postojiš, da to sve raspremiš i onda ideš u sobu da peglaš moj veš. Svako veče ja sa drugarima idem u grad, a ti ostaješ da kuću spremiš tip-top. Da nisi zaboravio nešto. Ej, jesam. Pogodi, ko će od sada da mi pere košu, noge i da me brije? Pogrebnik. Šta si jediš, samo sam kazao, to ko ideja, znaš. Sledeći. Dobar dan. Dobar dan, Milosavljević. Jes. Izvolite. Hvala, doktor. Šta vas muči? E, moj doktore, šta me muči? Dobro, slušam. Pa ne znam odakle da krenem. Evo, pre mesec dana, jedno jutro, pođem ja u Rabrovo na pijacu. Rekao da prodam one moje prajce dok ne padne cena. Milunka, moja žena, skuvala mi kafu, pripremila neku ranu za usput, palim dija traktor i pođem. Kad na pola puta oprem, puče guma. Za malu šanas doleti. Joj, brale, skiče oni prajci, ja sikćem, joj. Dobro, hoćete li biti malo konkretniji? Hoću, doktore. Što da neću? Recite. Vrnem se ja kući, šta ću, uđem unutra, Milunke nema. U koji ne? A iz spavaće sobe neki čudni glasovi. Padnem ja u spavaću sobu, kad lele, brale, imam šta i da vidim. Joj, je stara bila, ej! Šta je, bro? Lele, Milunka! Milunko, čija jablane, sad ću jajce da ti sečem na nojku! Kad mi je to da ti? Ma nisam ja iz jajce, ja sam iz Sarajeva! Ma sve jedno, ostaćeš bez jajce! Pali te makaze, baj smirci! Evo, uzmi kave, kod da smo znali da ću doći! Ti objasnim, jeboga. Nemoj dernek praviti, da ti objasnim. Zamisli ovako, ti mene ubiješ. Pa nego šta, nego ću da te ubijem. A hipotetički, jeboga, ti mene ubiješ, ja odem u crnu zemlju, ti odeš u zatvor i šta onda, jebote? Ko će onda da je deka? Loš neko drugi, a jeboga ti? Jeboga ti znaš. Ajde, popite kave i smiri se, jeboga. Znaš su kave? Pa dobro, recite mi na što se žalite. Jes bre, doktor, žalim se. Kako da se ne žalim? Evo je pre dve nedelje. Otidem kod Radiše na kraj sela da pečemo neko pečenje na ražanj. Uzeo neke jaganjice iz Ceremošnje, neki čugur iz Počajine, milina jedna. I taman mi počeli kad oprem. Opauči nas neka kiša na nujkoj njenu, iskisosmo kižut. Pa dobro, pokisli ste, prehladjali se i uhvatilo već u leđima, je li to? Ma jo bre, pa šta je za meni jedna kiša? Ništa men doktore nije uvatio. Nek sam ja uvatio. Vrnem se kući, šta ću, uđem unutra, Milunke nema u kujni. A iz sobe opet oni glasu. Dok ja kistem, ti treniraš, jer... A? Na nujku. Kako sad jedan? A? Jo, gadno vrijeme kući, a? Ma bit će tebi gadno na nujku li ti će reći. Sad ti objasni. Ma sad ću sad vidiš, bre. Tu jebote što je pravi original, ostav. E, a? Da donesu čoveku samo. A samo mećeš ovako, a? Sunce li ti poljubim, a? Tebi gadu... Stani ba ti objasnim, jeboće ti... Šta će da mi objasniš više? Šta ti objasnim, vidi, da. Vidi ovako. Ajde, de, de, ajde. De, de, vidi, evo ga. Uzmi kavu, popij na miru i saslušaj me dobro. Ajde, ajde. Ne pr... daj Bože me, zavatiš ovim nožom i ubiješ me, ja mrtav. To sam i teo sunce tu. Hipotetički. Dobro. Ja mrtav, ti ne robiju, Milunka ostane sama, još neko drugi dedeka, moramo se pomagati i ja, razumiješ? A šta da zove? Pa popij tu kavu i smiri se, razumiješ? Bravo, majko. Pomažimo se. Pa dobro čoveče, kako je to ima veze sa vašim zdravljem? Ma kako bre nema, doktor? Evo je pre nedelju dana krenem ti ja u Beranjina u takmicu.
izađem na drum da uvatim autobus, kad oprem, zaboravim novčanik sa sve pare. I vrnem se kući, šta ću? Uđem unutra, Milunke opet nema u kujini. A iz sobe opet oni glasaju. Lale brale, rekao, neđete više. Da uvatim ja onaj moj trofejni pištolj i rekao, sad ću da le izbušim ki zečeve. Evo, ovo će da vi bude zadnji utovar u životu. Luka! Šta ti to s noge? Lele, tico, svojko, tico, pa sad će da... Evo, završi, a jebo da ti sedi, sedi, da treba će puno, da te vidi donesi kao da će ovaj da te izbušim, pa dokle više, ma, dokle više. Ti objasnim, jebo ga ti... Šta će da mi objasniš, šta će? Vidi ovako. Šta? Milu, kao će ta kava više? Da ti bereš na moju ženu, bre. Izvini, jebo ga, jebo ga, kava. Uzmi kao da se smiriš, da ti objasnim. Vidi. Petan, je, ko da sam znao da ješ doći, evo ga palja. Zamisli ti mene ubiješ. Hoću. A hipotetički? Pa nemoj, he. I, ja, i dođu panduri, odvedu tebe u čuzu. Šta ješ onda, jebo, ko ostane Milunka samo, još neko drugi da je deka, jebo ga ti. Da sada je stvarno dosta, jesi ti došao ovdje da se ispovedeš? A jok, doktor je tamo postao. Pa šta onda hoćeš? Pa, teo sam da me pitam, jel će men da škodi tolika kafa? E, reklame na svakom programu. E, Ljubavi, a? Mogu da te pitam nešto? Da. E, a šta bi se desilo kad bi ja umrla, na primjer? E, bi se ti oženio ponovo? Ma kako? Ne bi se oženio. No. Što, ne voliš da si oženjen ili šta? Volim da sam oženjen. Ma što se onda ne bi oženio? Dobro, oženio bi se, ajde. Znači bi. Pa dobro. A, e, biste vi živjeli u ovoj našoj kući? Ko? A ti i ta žena. Pa, kuća je velika, valjda bismo živjeli tu. Pojma nema. U našoj kući. A, e, biste spavali u našem krevetu? Pa, gde da spavam, na podu? Pa, u našem krevetu. A slike? Šta slike? Pa ja bi stavio njene slike umjesto mojih. Pa, verovatno bi morao. Slike bi stavio. A, jel bi joj dao da vozi moj auto? Pa, auto je nov. Verovatno bi joj dao da vozi. A jel bi joj dao da koristi moje štapove za golf? A, to ne bi. Ona je levoruka. Sud za sedam, koleginice. Predmet broj P6, malo Z, povlaka 481, povlaka G6. Malo šta? Poslije ćemo to. Optuženi, ustanite. Podignite ruku i ponavljajte za mnom. Za mnom, za mnom, za mnom. Ma ne to, nego govorit ću istinu i samo istinu i ništa osim istine. Govorit ću ništa i osim istine i samo osim istine. Slušajte pažljivo. Govorit ću istinu i samo istinu i ništa osim istine. Pa to sam ja i rekao, ko sam sudija, govorit ću istinu o čiju mi tvoji. Dobro, spustite ruku. Spustite ruku. Ma ne, vi spustite, u ostalom sedite. Dobro, ko sam sudija. Optuženi ste za ubistvo svoje žene. Yes. I vi priznajete da ste taj čin uradili. Da ste ubili vašu suprugu, tako? Priznajem. Priznajem da sam je ubio. Dobro. Ja imam ovdje zapisnik, odnosno vašu izjavu. Da sve tu piše crno na belo. Dobro. Ali ajte molim vas sada zbog sudskog veća ovdje da svojim rečima ukratko opišete kako se dogodilo, zašto se dogodilo. Evo ovako ko sam sudio. Ja sam na mad vrće sprosao nešto malo ranije i ulazim ti ja u kuće i zatičem ti svoju rođenu ženu sa mojega komšiju kreveta.
Izvinite, jel može malo sporije? Molim vas, govorite malo sporije zbog prevodilaca. Ono, man, ja došao kući nešto malo ranije i ulazim u svoje rođene kuće, otključana kuća, i ulazim u kujne da tražim svoju ženu. Nema mi žene. Ulazim u spavaće sobe i imam šta da vidim. Moja žena sa mojega komšiju krevet. I šta su oni radili u tom krevetu? Jebem li ga, gospod sudio, šta su oni radili. Ja samo znam da mašina za veš i dalje pokvarena. Ništa meni puko, Fil. Uzeo sam pištolj i ubio sam onu moju ženu, smetak u čelo, kizeca. Ubio. Dobro. Ajte da rezimiramo. Da reviziramo. Da. Znači, vi ste zatekli ženu u krevetu sa drugim čovekom i ubili ste je. Da, pardoniram, to nije bio drugi čovek, to je bio moj komšija. A da sam je ubio, ubio sam je. Dobro, zatekli ste suprugu sa vašim komšijom i onda ste nju ubili, je li tako? Yes. Pa dobro, neki bi možda rekli da je logičnije da ste njega ubili. Ko sam sudio? Da sam ja njeg ubio, ja bi morao svaki dan da ubijam po jednog, a men se to ne isplati. Pa šta je ovo, ljudi moji? Pa sad? 15 minuta stojimo, kako su ovo gluposti? Stojimo tu 15 minuta, šta je ovo, ljudi moji? Ma, otko znam šta je? Ne mogu da je. Daj, pomerajte to. A kakav opet zastoje? Maj, Šta se to tamo, devojki? Šta je to tamo? Pa, A nemoš čovje stigne na vreme, nema šanse. Evo, oni kopaju ili je... Pojma, nemam, neki zastoj jeste, neka budala stala tamo napred i... 15 minuta čekaj. Nemam pojma. Dobar dan. Dobar dan. Šta se to dešava tamo, kakav je to zastoj? E, pa ja sam upravo sam zato sam i došao. Neki, zašto? Pa neki manijak, bre, kidnapovo predsednika i sad traži 10.000. I traži 10.000 evra da ga vrati, inače kaže poliće ga benzinom i spaliće ga. To ovog našeg? Da, i evo ja sad idem redom od auta do auta i skupljam pare. I, jel daju šta? Ho. Daju. Pa koliko daju? Ha, tako, 5-6 litara. Dani, da te pitam nešto sam. Pitaj dok se nisam onesvestio. Eh, kaži mi gde je ovde suprotna strana ulica? Tamo preko puta, čoveče. Tamo su mi rekli da je ovde. Ma daj, gde se pre. Stari, samo još, koliko imam ovih čvoruka? Dve. U, znači još... Tri banderino kuće. Tako je, tako je. Ajde, ajde. Srbija! Ajde, ajde, ajde. Oj, Srbijo, mati! Još dve banderino kuće. Ljubim i ne daj nikad više da se druga. Dobar, vinjak je. Gospodine, ne služimo pijene goste, molim vas, ne pustite loka. Svi neki zajeban. Vinjak. Rekao sam vam, gospodine, ne služimo pijane goste. Napustite lokal. Znaš šta? Šta?
Ništa. Ovar, izvolite. Inače, dupli. Alo bre, ej, rekao sam ti dva puta, ne služimo pijane goste. Ajde sad, lepo štrasta napred. Ja mogu da te pitam? Ajde, pitaj, ajde. Ima neka kafana u kojoj ti ne radiš. Saru! Molim, šefe. Evo meta, čim? Ma ne, to... Idi nađi neki flomaster. Evo, šefe, ajde, odmah, evo, evo. Evo, šefe, evo ga, flomaster. Ajde sad, uzmi i crte linije ravne vuci i označi sa A, B, C, D. Šefe, pa kako ću ja sa to? Samo vuci kad ti kažem. I označi sa slogaca. E sad, uspravne linije, vuci i označi sa 1, 2, 3, 4, 5. Jo, šefe, pa šta vam je to sada? Je li to neka nova ljubavna igra? Ajde, crtaj kad ti govorim. Jel jesi? Jesam. Sad me počeši dobro na D2. Jest, jest. Ma ću dođem u Beograd, samo da kupim kartu za voz. Evo ima sad ova direktna linija i ću dođem u Beograd. E, ima međunarodnu. Sad čekaj. Pomaže Bog. Da ćemo da nešto popijemo. A misliš? Konobar, izvolite. Daj dve ljute. Odnosi že. Slušaj, komšija, situacija je vrlo delikatna. Izvolite. E, i meni ćeš da daš ono moj komšija. U šolju ili u tanjiru? Teka bude kako god ti sam odlučiš. Mislim, vago, pošto je situacija sad vrlo delikatna. Pošto je Kosovo sada proglasilo nezavisnost i tebi je jasno šta će ovde da se dešava. Ti ćeš sada biti da ti sam objasnimo. Ti znaš da te volim ko brata. I sad, pošto će da bude situacija takva, da ćeš ti najverovatnije morati da odiš odavde. Ja sam odlučio da budem fair i pošten prema tebe i da te isplatim u zlatu za sve tvoje tu što imaš. Ti samo kaže koliko treba zlata i da to sredimo oko ljudi. Pa sad ono, što jes, jes, komšija. A vidiš, ja bi da kupim stan u Beograd. Pa će bude mnogo 2 kile zlata. Da ti samo objasnim, ja neću ti dati 2 kile zlata, ja ti dam 4 kile zlata. Kad će ti je rekao šio? Pa lepo da sebi kupiš stan u Moskvu. Kako u Moskvu? Pa šta u Moskvu, bre? Pa zato što te volim te ko brata, pa da te ne selim 2 puta. Što si mi sladak ti? Ja baš mi mnogo sladak. Čekaj, samo da ti dam, jao kapa, kako ti lepo stoji, dušu dano. Slušaj, da ti kažem nešto, sad ću da ti podam leblebiju da probaš. Ali probaj. Ago, zini. A, good. Lepo, good, very good, moram da bude good, kad je za Kosovo. Samo ti meni ručka i vrati mi kapu. I da si ti meni živi zdrav, pa da se mi, Bože, zdravlja, vidimo što pre u Evropu. Zdravo da si polako. Fani. Dvoje, ja. Vodi ga kući. Gledam noge kako stavio kada sedi. Podsjetio me, my wife, moja žena, ima jako dugačke noge. No, kada jaše konj, noge su skroz po zemlji. Ali ne zato što je konj nizak, nego stvarno ima jako dugačke noge.
moja žena, ona vrlo uzak struk. Da mogu da ga obuhvatim sa dva prsta. Ne zato što su moje ruke velike, nego zato što ona stvarno ima uzak struk. A ja ujutro kad pođem na posao, ja lupim svoju ženu po dupe, to onako. I kad se vratim s posla, dupe se i dalje talas. Ali pazi, ne zbog toga što je njoj veliko dupe, naprotiv, nego zato što je meni tako radno vreme. Zeka, Aleksić. Mine Kostiće. Dušo, dragi, probudi se. Bucka. Nešo? E. Šta je bilo? Ajde, probudi se. Evo, probudi sam se. Šta će? E, slušaj. Uf, je. Znaš? Šta? Ja bi se malo heftala. Ti bi se šta? Pa znaš, malo. Ko je bre ono? Šta pričaš? Ono. A misliš ono? To. Hopa, cupa i to. Da. Ti nisi normalna. Što? Kog ćeš da nađeš u 3 do 3 ujutru? Ženo? Da? Dobio sam sedmicu na loto. Ja? Pakuj stvari. Gde idemo? Ja? Nigde. Neki Dragan Guzjan režirao novi spot Miloša Bojanića. E, a vidi šta ovde piše. Kaže, jedan bik može da ima seks i do 3000 puta godišnje. Stvarno? Svaka mu čast. E, kako bi bilo dobro da i ti možeš isto tako. Pitaj ti tog bika, evo on uvek reše istu kravu. Nima posta svi. Ženo, da? Dobio sam sedmicu na lotu. Koliko je to para? Pa nešto, oko 1,5 miliona. Kad te hoće, hoće te. Dušo. Molim, Dušo. Moram da ti kažem nešto. Jel? Da. Nešto ozbiljno? Nešto najozbiljnije. Pa kaži onda. Ne znam odakle da počnem. Pa dobro, počni recimo od početka. Trudna sam. Stvarno? Najstvarnije. Ali... kako to moglo da mi se desi? Vodili smo računa u danima, redovno sam koristio zaštitu. Ne razumem kako je mogla da mi se desi takva greška. Dušo, ja uopšte ne kažem da je greška tvoja.